Band koji je više žanrova sjedinio u sjajnu kombinaciju puno energije i brzine uz angažovane tekstove koji su idealno legli na muzičku podlogu. 17 godina rada stoji iza njih uz gomilu lokalnih i inostranih svirki. Uspeli su u svoje redove prizvati fanove različitih starosnih grupa, od najmlađih do nas gerijatrije upravo pomenutim miksom žanrova koji teško da će ikad zastariti. Po drugi put, mislim, Po drugi put u emisiji Heartbeat, evo, nakon gotovo dve godine, momci iz Evergreen sastava Nadimat, Gosn Ćora i Gosn Dača. Dobroveče, dobar dan. Dobroveče. Zašto kažem Evergreen? Eto, zato što lično mislim da vrsta muzike koju vi svirate nije ona muzika koja se eto desi pa ode, nego muzika koja sigurno ostaje i koja će se svirati i juče, danas, sutra. Pa da, mislim, u ovom našem slučaju to je muzika koja je davno prošla, ali eto, ljudi neki održavaju stariji bendovi, a mi volimo i to staro i da kombinujemo. Samo da je brzo, da li je hardcore punk ili je thrash metal, koji nam je ono očigledno osnovni kanal muzički, i to kombinujemo sve i peglamo i to je to. A više puta smo nešto razgovarali na temu tekstova i ne samo tekstova, nego uopšte generalno poruke koje šalje bend, da je što se Nadimača tiče veoma bitno vama da to ne bude prazna priča, nego da ne bude pucanje prazno i lupetanje, nego da to ima neku da nosi sa sobom neku poruku, jel? Pa da, mislim, nismo nešto vični onom kvazi poetskom izražavanju, da to zvuči bog zna kako, ali u principu suština tih tekstova je uvijek da pogode nekako nekog malog čoveka na ulici. Nije izbjegavamo da pišemo tekstove koji imaju neke šablonske velike poruke, tipa ne rat ili da ovo ili da ono, mislim, što se podrazumeva, nego da više iz te liče perspektive malog čoveka pišemo za malog čoveka, i onda ljudi koji nas poznaju ili su deo ovog podnevlja, mislim da mogu bolje da se poistovete, a i možda nekom inspirišemo da radi nešto zapravo na planu poboljšanja stanja društva i ako ništa drugo sebe. Šta se dešavalo za ovo vreme ovih gluposti koje su nametane okolo i koje su nas saterale u neke kućne varijante? Za promenu smo se malo aktivirali što se tiče tog nekog umetničkog dela, to jest krenuli smo da radimo na ovim novim stvarima. Taman smo iskoristili taj neki period kućne izolacije da se postavimo malo muzici opet. Kako su popustile te neke mere, krenuli smo da idemo dosta aktivnije u studiju nego što smo išli do sada, tako da smo tu prilično spremni sada za neku novu prinovu Nadimača, to je to jedan EP na kome radimo, koji bi trebalo uskoro da bude sniman. Pesme su pretežno završene, sad to malo da se navežba, mislim, neće nam trebati dugo kao i za sve, jer poznati smo tome da ne vežbamo, to nam je najbolja stvar, što manje vežbanja, to bolji snimak. Što se tiče samo... Spontanije. Da. I muzika je malo spontana, pošto malo bude... Malo nasilja, malo brzine, malo... Da, ima i baladica, malo ima ovih stiskavaca i tako to, hardcore stiskavac, to je nova vrsta piskavca koju smo mi izmislili. Pa dobro, to je ono u stvari što će sad idealno da legne, budući da ide leto, letnje bašte. Pa mi smo se spremali za neku vrstu letnjog hita, pošto, na primjer, znaš, ima dosta naših ovih fanova u Dubaju ili, recimo, Baliju ili onaj... Mislim da nema tih bendova nekih koji su tako dobri za matine, na primjer. Onako, dobar matine onako da zagreje, da kažemo, tu sa nekom... To će biti uglavnom te svirke, znači bit će te turneje. Znači, Podgorica, Nikšić, Kumanovo, Belegiš, znači tu gde ima najviše tih plaža i... Đenovići, Reka Crnojevića,
opet kažem, Potkozar, jer tu je kulminacija, znači idemo tuda, pa onda idemo možda malo prema ovom Segedinu, tako mislim. No, preko Carske bare. Preko Carskog reza, da. Ali bit će ovo, samo da spone ova okupljanja do 20.000 ljudi, pošto mislim znači, mi smo da rekli već predsjedniku, čuli smo se jutro, ja zvao sam, imam se propušten poziv, i sad ovaj, mi smo rekli, mi možemo da sviramo, ali, znači, ograničite nas, evo, ko fudbalska utakmica, znači 25.000, jer bezbednost svih nas je prvo imperativ, znači idemo 25.000 po koncertu, znači to je taj rad. Znači naravno, ništa, fama, stadion, skroman, biti, znati svoje, ono, svoje... Čovjek mora da se ograniči prvo glavite. To nije imperativ zarada, to je samo da se poruka prenese, što manjem broju ljudi dostanemo, ovaj... To je taj elitizam. A novi materijal, taj na EP-u, ovaj, jel ste ostali dosledni ovom receptu koji sam malo pre pomenjao, koji meni izuzetno prija i verujem toj pomenutoj ciljnoj grupi? Generalno ili, da. Ili se tu nešto malo brčkalo? Ovo, pa da, što se tiče same muzike na novom izdanju, dosta je drugačija nego što smo do sada radili, pošto ima mnogo primetnih žanrovskih promjena od pesme do pesme i u samim pesmama. Mislim da je ima stvarno mešavine i hardkora i punka i on thrash metala kako smo navikli do nekih ono štrčanja u aj ne mogu kažem baš black metal, ali ima ovaj od svega pomalo. Se reklo je dosta drugačije od nečega što smo do sad radili, ali u nekoj osnovi i dalje tu neki naš pečat koji postoji. Nismo totalno promenili smer muzike i krenuli sviramo nešto totalno drugačije, to i dalje. Nada imaš samo neko flamenko fazon. Da, ima malo flamenko, to je na audio delu koji neće imati zapis. To je skriveni koji puštamo nazad i onda... Radilo se za ovo vreme nesrećno i na spotu. Spot je izbačen, da. Koliko? Prava reč, pravi hashtag i ono nesrećno, da. Pa da, mislim, cela ideja je bila u tome da smo skapirali jedan truku, da nema potrebe da štancujemo sad albume, jer na svakom moramo u prosjeku da radimo po dva dana. Dva sata. To kad snimamo je dva dana, ali u principu dve godine, samo što za razliku od ovog perioda do sada imali smo tu izolaciju i onda smo mnogo više radili kućama te pesme i sve to, što je malo drugačije nego do sad, a iz druge strane, posle zadnjeg albuma, nismo se nešto ni trudili da sad pravimo nešto novo, jer koji je smisao da sad mi stalno štancujemo, čekamo da se pojave neke teme, nešto o čemu ćeš da pevaš, odnosno na šta ćeš da akcijaš, i onda je ovaj, taj spot došao kao neka vrsta ono razloga da se ono da se iscimamo s ortacima, da snimimo nešto što smo hteli u stvari da bude mini horror film uz pomoć nekih drugara koji se razumeju u te stvari. I na kraju je dobro ispalo, u principu zadovoljni smo, videli smo koji su izazovi snimanja i ole ozbiljnog spota, koliko se mi uklapamo u to, ali s druge strane bilo je nekih momenta koji su bili ono prilično na dimač, u smislu ovaj, Dule, naš stari pevač na dimača, on je tu glumio jednog od vinovnika i onda dok je objašnjavao Mrkiju ovaj, kako se pravilno udara sekirom, onda on sebi odradio jedan razdiljak, razumeš, preko lobanje. Dobio onu repersku ovaj obru, odradio, sečinu, ono, ali prirodnim, ono, da, prirodnim uređenom sekirom, ono, gajanom od 70-ih. Da, i onda ga je, baš ga onako pod uglom. I to je prslo sve na sve strane i nije mu dobro jedan trenutku bilo, ali je nastavio... Bilo ono, snimaj! Da, bilo je snimaj, nismo otišli da ušijamo i sve to. Nego... Posud je ipak morao da se zakuva, on je bio glavni odgovorni za začin posude i zapršku, tako da nismo mogli ga voditi u bolnicu. Tako da je on začinio svoje... Ne smijem ni da pitamo dakle začin proisteku. Samo teles. Spot je inače rađen za stvar u podrumu Žute kuće. Da. Stara stvar, ali eto, zašto je ne prikazati ono sadašnje? Pa da, mislim da je to kao od ovih svih nekih tekstova o ovome ili onome ovaj, najkonkretnije u principu, mislim da se razume koji je osnovni problem u kojem govorimo i tako dalje, a i plus žanr koji smo stavili spot je taj, kako kažem, nije dokumentaristički, nije taj istorijska ono, rekonstrukcija, nego neka vrsta surrealnog, pošto je cijela ideja da je taj aspekt ljudske svesti ili zla u stvari nepojmljiv normalnom čoveku, mislim, ne na nivou dobro zlo, nego na nivou zamislivog, tako da je ceo spot stavljen u tu neku surrealnu strukturu, tako da, eto. Pa da vidimo kako to izgleda na dimaču podrumu Žute kuće.
čuva da proba. Na peta, pa se čekala na ono će traje i futi to bi čuva. I futi na trup. Nijako ovaj je hopi. Trupi. Gospoda iz Evergreen benda na Dimač i dalje su tu. Ajde pričamo o koncertima. Ono što je u stvari ponovo sad pokrenuto od strane Jelte onog Lavešina, znači mogućnost okupljanja, mogućnost muziciranja, da li će uživo muziciranja. Pa se nadamo da će tako i ostati. Da se sprema nešto. Pa sada tehnički i dalje razmišljamo o tome gde bi mogli, kako bi mogli sviramo, zato što je dosta i dalje nezgodno, pogotovo sad sve što se dešava na kraju krajeva i oko izbora i potencijalno zatvaranje granica opet i otvaranja. Ove, mi najviše sviramo sa strane, sviramo uglavnom jednom godišnje u Beogradu, ako i toliko. Ovaj, tako da to nam pravi, generalno ne samo nama, nego svim bendovima probleme, taj odlazak u inostranstvo i slobodno putovanje među zemljama, za pravljanje koncerata i tako to. Tako da... Pa ove godine, mislim ove godine, zbog takve kakve godine, svirat ćemo sad samo u Sloveniji, zato što je jedini koncert koji već mesecima stoji i nije otkazan nijednom trenutku sad.
da će se to održati, to ne znamo i čekamo sa to je krajem augusta, ja mislim. Da, ali to je jedino kao nešto što je sigurno, a i to da li sigurno, ne znam, mogu sutra, evo možda taj će vikend da bude izolacija opet. Da. I da sviramo ono na Pornhubu. Ali premium samo, razumno, razumeš, da. Ovo je Eastern European, pa onda nudim. Dobro, mislim, hvala ovaj na vremenu i hvala što smo se opet videli, ljudi. Evergreen na dimač. To je to. Dobro, sad može prijatno.